postoji samo jedna istina, ma koliko bila skrivana od njenih očiju i ma koliko bila neočekivana. Ona se krije na najlepšem mestu u Grčkoj. Aleksis je krenula da je pronađe i otkrije zašto je majka dugo tajila svoju prošlost. Ostrvo, najtraženija serija na svetu. Od 5. marta, ekskluzivno na televiziji Pink.